A mi pred kraj jutarnjeg programa idemo do jedne od novosadskih pijaca. Naime, narednih dana meteorolozi najavljuju tropsku temperaturu, a jedna od preporuka lekara je da ne preterujemo sa hranom i da obroke baziramo na sezonskom voću i povrću. Dnevnu dozu vitamina potražite na nekoj od novosadskih pijaca, a kakva ponuda vas tamo čeka, proverava naša dežurna ekipa i Katarina Mišić, koja se ovog jutra javlja sa riblje pijace. Katarina, šta novosadđani sada najradije kupuju? Šta kažu prodavci? Najviše se kupuju dinja i lubenica i kako drugačije da se rashladimo po ovim temperaturama. Ja ću napomenuti da trenutno nema gužve. Sigurno za to možemo da krivimo upravo ove temperature, ali činjenicu da je radni dan, ali i sezona godišnjih odmora. Ali bez obzira na sve to, tezge uvek moraju biti spremne i uradne kako bi dočekali sve naše posetioce. A tu je i Dragica Petković, uvek raspoložena da razgovara sa nama. Dragice, dobro jutro i moram odmah da vas pitam, ima li vrućine? Dobro jutro, dobar dan vama, vašim gledaocima i slušalacima i studiju. Naravno da ima vrućine, meni već može biti i veče, s obzirom da sam svako jutro tu od 4 do 12. Odmah da napomenem da pijaca jeste da su Leskovčani sa paradajzom i sa lubenicama i do uveče do 8-9, ali ako treba nešto za supicu ili neka kajsija, breskva, jabuka ili grožđe, neće naći, jer mi svi ostali radimo do nekih 1-2 sata. Najduže do 2 sata se radi pijac, zato što je pretoplo. A i zašto bi ljudi izašli napolje u 12-1, u najvećoj vrućini, bolje da ujutro obove. Tamo negde od 7 do 9 je najudarnije, posle već stane pijac. Što se tiče robe, bez obzira što je sezona, što nema naroda, svi su otišli na odmore, ima robe, snabdevena je pijaca, ima nas možda jedno 15-ak prodavaca ukupno, kad kažem u globalu sve. Cijene su normalne, pristupačne i čak možda su i jeftinije nego u septembru što nas očekuje, jer jako je velika suša, ljudi koji zalivaju to će debelo da naplate zato što je jako skupa nafta i ruka i vreme. Naravno, oni koji ne zalivaju sve im je istrunilo, mi smo baš juče išli prema Hrtkovcima i Putincima, ono je katastrofa, tuga i jad. Znači sve je osušeno, lubenice, kukuruz, da ne dogovlačim dalje, nego ovako, cijene se normalno kreću, može se napraviti divan sataraš, paprika se može naći od 100 dinara do 200-300, evo crvena možda i do 500, ali može se i do 300 naći crvena paprika. Paradaj se može naći od 100 dinara do 300 dinara, tikvice od 100 do 150, krastavac nema zato što je osušila se ova sorta, sad druga kada dolazi drugo branje, usred druga sadnja ova kasnije, onda će biti jeftinije, sad trenutno je krastavac 200 dinara. Zelen šargarepa je istočena kao i dosta, s tim što ne donosi se puno robe da se ne bi bacilo, jer to ništa ne može da prenoći. Ima kukuruš i ćeras koji se kreće od 50 dinara do 70 dinara komad. I to je sad ono baš lepo lagano da se skuva, može se poneti na štrand. Znači, 4 kukuruza možeš skuvati kao tamo jedan što platiš kukuruz. Lubenica se može isto kao ponesu na štrand na bazen koja košta od 50 do 70 dinara kila. Dinje se kreće od 70 do 100 dinara. Isto su jako lepe, slatke. Lubenica je iz Putinaca juče doneta, tako da je stvarno super. Ali koga god sam pitala, pošto moji mušteri znaju da to nije sve moja proizvodnja, ja i ne krijem, ja imam nekih 8-10 vrsta proizvodnja, a ostalo dobavljača donosim sa sela. I koga god sam juče pitala u selu za lubenice, kaže, bit će još 10-15 dana i gotovo. Odjedan put im stiglo, odjedan put završava. Znači, nikad nisam videla toliko da ogromna količina odjedan put bude i lubenice i dinje za prodaju. I nema potražnje, pa spuštaju cenu, ali već za 15 dana ja verujem da je neće biti uopšte. Dakle, ko uživa u lubenici, neka požuri, ali tako? Neka požuri, naravno, pogotovo što je lubenica jako zdrava da očisti bubreg, bešiku, osvežavajuća. A što se tiče od povrća, šta bi mogla da preporučim, pošto smo pričali za jelo? Recimo neku belu krem čorbu. Ja sam juče napravila od karfiola i brokole, malo krompira, malo šargarepe. To je jako dobro. Može biti i topla i hladna, hladna je još bolja. Onda ljudi kupuju za sataraš papriku paradajz, isto što se može topla i hladno jesti. Ispečena paprika sa belim lukom i sa pešunom ili paprika punjena sa sirom pa ispečena, sa krompirom, sa mesom. To je ono što se sada jede od povrća. Imate li neku preporuku za nas koji ne bismo da palimo šporet na ovoj temperaturi? Koji ne biste da palite šporet? Pa ne znam šta da ti kažem, napravi neki sandvič, neku šrapsku salatu i malo tunjevina ili malo neka mezar, kobasica i tako to. Sreža salata, ali tako? Da, to je uvek... Ispečena jaja. Većina njih kaže neće da palim šporet, ispeći ću jaja i neku salaticu.
Tako možda i najbolje. Svakako preporuka jeste da se hranimo laganije na ovim temperaturama. Jeste, ali nije ni zdravo da se toliko suho hrani. Ipak trebalo bi s kašikom barem jedan put dnevno, veruj mi. Jer je mnogo zdravije. Mi svaki dan jedemo s kašikom. Ja čak umem da napravim i sarmu i pasulj i svašta nešto, paprika, žgulaš. Jer pored mog ovako velikog rada i teškog, napornog, mora se jesti s kašikom. Svaka vam čast, Dragice. Hvala vam puno. I što ste... Hvala puno. Hvala puno i na ovom poklonu. Da ti jednu lepu dinju. Pa može. Hvala vam. Kako da vas odbijem kada tako uvek ste ljubazni prema nama. Hvala puno još jednom. Ja ću za kraj ovog uključenja napomenuti da trenutno živo termometar u Novom Sadu pokazuje 33 stepena. Dakle, evo, još u 10 sati. Slušajte preporuke lekara. Još jednom napominjem, unosite dovoljne tečnosti, čuvajte se od sunca, budući da je indeks izuzetno visok. I evo, šta da kažemo, uživajte, raslalite se uz dinje i lubenice.